Videla sam se na sastanku sa predstavnikom Privredne komore Srbije ovde. U principu ja imam uvek želju da se vidim sa privredom, tako da nije mi nikakav problem da se vidimo ili da dođu preko Privredne komore ili da se vidimo sledeći put kad dolazim u Kraljevo. Ja se nadam da dolazim uskoro, ali nekako moja informacija da dolazim u Kraljevo mislim da je od juče bila u medijima, ali svakako na sajtu vlade. Žao mi ako nisu stigli, a želeli su da se vidimo. Svakako neću propustiti sledeći put priliku.